bi dalje mogli da rešavamo zadatke koji se tiču direktne i obrnute proporcionalnosti, moramo se najpre podsjetiti kako se rešava proporcija. Proporcija predstavlja jednakost dve razmere, odnosno dva deljenja, u cilju da se pronađe jedna nepoznata. Možemo na više načina rešavati. Jedan od najlakših načina koji ćemo sada primenjivati je da ćemo uočiti spoljašnje članove, to su x i minus 3, i unutrašnje članove, minus 7 i 15. Ovi su spolja, ovi su unutra u jednačini. Ova jednačina se rešava tako što se množe spoljašnji sa spoljašnjim članom i unutrašnji sa unutrašnjim članom. I izjednače se te dve stvari. Lakše je uvek pisati taj deo, spoljašnji ili unutrašnji, gde se nalazi nepoznata. U ovom slučaju pisat ćemo minus 3 puta x jednako je minus 7 puta 15. Minus 3 puta x jednako je, minus 7 puta 15 ćemo izračunati, to je 7 puta 10, 70 i 35 je 105. Dakle, 105, x je tada jednako, minus 105 kroz minus 3, minus kroz minus, odnosno minus podeljeno sa minus, rezultat će biti pozitivan, i 105 podeljeno sa 3 je 35. Dakle, rezultat ove proporcije je 35. Ovu istu razmeru bismo mogli rešiti tako što ne računamo proizvod, nego odmah pišemo da x je jednako iz ovog koraka minus 7 puta 15 kroz minus 3. Zašto ovako? Ja ću češće ovako rešavati zadatke, zato što ovde ne moram da množim i delim, nego samo skratim pre množenja i deljenja, ostane mi 5 i rezultat je odma minus podeljeno sa minus je plus, 7 puta 5, 35. Lakše mi je skratiti nego množiti pa deliti.